Znate ona čuvena kako su naše bake govorile predanja koja često sadrže mnogo inspirativnih, poučnih pa i smešnih priča iz njihovog života koje uvek rado dele sa svojim unucima i okolinom. Sada su na jednom mestu. Ako bih pouku davala svojoj unuci, budi to što jesi, poštuj svoje želje. Mora čovek da voli prvo sebe. Ako voli sebe, voli sve. Život je sve u krugu, ovako, znate, i onda imaju one udubljenja i ovako. I kad vi sad vaš taj krug, ako ne uđe vaše u ovako, ne postižete ništa. Ništa ne može na silu i prije zore ne može da stane. Ima sto, krevet i novčanik. To su tri najvažnije stvari u životu. Ako se tu slažete, onda ćete da se složite. Radi sve što ti duša hoće. Pi, puši, pevaj, igraj, putuj. Uživaj u životu, on je mnogo kratak. Da li ste i vi od onih poput mene koji bi mogao u nedogled da sluša ovakve savete? E pa ovo su kadrovi iz dokumentarnog filma Svačija unuka koja je pre nekoliko dana nagrađena na jednom londonskom festivalu. Reč je o festivalu kratkog dokumentarnog filma. A ovaj film u sebi sadrži različite odgovore na pitanje. Da sam ja vaša unuka, šta biste mi vi savjetovali? I te savete ovoga jutra preneće nam jedna od akterki filma, Ružica Rosandić, a sa nama je i rediteljka Svetlana Ćopić. Dobro jutro, hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Svetlana, pre svega, čestitke na svim mojim nagradama. Phoenix Festival takođe, nagrada London, koja je još... Bilo još u Parizu, nešto za sada, ali da. Da, da. E pa divno, dakle, priukli ste pažnju. I evo, Ružice, da sam ja vaša unuka, koji bi savjet bio? Ne bi vam savjetovala. Da budem vaša unuka. Da, ne, možete biti moja unuka, tu nema problema, nego je prosto teško savjetovati nekoga... Sa ove generacijske distance, sad ja vama da prenosim svoje iskustva, živite u potpuno drugčijem svetu. A šta biste vi savjetovali mladoj, prvo maloj pa mladoj Ružici? Ja i svoju unuku ne savjetujem mnogo. A sebe šta biste savjetovali, dakle, mladu Ružicu, šta je to, koje je to greške pravila i činila, a sada sa ove distance kad je gledate kažete, jao, što si tako? Ne bi ja ni ispravljala ništa u svom životu, ja sam zadovoljna kako je to prošlo. Do sada i ne bih ništa bitno menjala u svom životu. To su sve veoma različita, ali dragocena iskustva koja čine deo mene. Tako da, ovaj... Da, koje su to najčešće teme kojih ste se dotakli u filmu, Svetlana? Pa film je generalno se bavi jednom temom, a to je u stvari... Mislim, naravno, uvijek ih je više u podtekstu, ali jedan je bio ta neka moja lična potraga za nekim odgovorima i za onim što možda u tom momentu nisam imala, zato što nisam prosto više imala svoje sobstvene bake koje bih mogla nešto pitam. I stvari mene je zanimalo to iskustvo prenošenja, u stvari da li je koliko uopšte moguće prenositi nekakvu mudrost iz generacije u generaciju, također i gde se ta mudrost nalazi u našem društvu, kako se ono odnosi ka njemu. Tako da teme su naravno na kraju bile razne i zaista su potpuno zavisile od mojih sagovornika. Ono što sam ja sa Ručkom pričala i što sam od nje dobila je potpuno drugačije od nečega što sam dobila od nekih drugih aktrika i filma. Šta je to što ste vi? O čemu ste vi govorili o filmu? Pa ja mislim da sam bio ja nekako sažeto ispričala svoju životnu priču. Kako sam ja dolazila do svoje samostalnosti, što nije bilo lako u moje vrijeme. Prosto patrijarhalna pravila su bila vrlo čvrsto utemeljena, tako da... Pa kako ste osvajali svoju slobodu? To je bila jedna dugotrajna borba. Pa nije to nešto u stilu ja se borim sad za svoju samostalnost, ali to se prosto... protkalo kroz razne moje aktivnosti, ne znam, u školi, na studijima i šta ja znam. Tako da, verovatno da sam i to pomenula, da sam negde u 30 nekoj svoje godini se našla u situaciji da dobijem jednu stipendiju u Švedskoj.
I tad sam prvi put shvatila da ja upoznajem šta sam ja, šta ja volim, kad ja volim da spavam, kad volim da radim, šta volim da jedem. Do tada vam je sve to bilo nametano? Do sad je to bilo uvek u nekom socijalnom kontekstu gde sam ja imala neku socijalnu ulogu. A ovo je bilo prvi put gde sam ja bila sama sa sobom. I onda sam prosto pokušala da nađem sebe, gde sam ja to, šta ja hoću, šta ja mogu. Tako da je to bilo, recimo, dragoceno iskustvo. Šta se podrazumevalo? Dakle, evo, kažete škola, pa fakultet, pa je onda udaja, pa deca. Kako je to izgledalo? Dakle, šta je ono što je bila neminovnost? I jeste se vi tad zapitali, jeste se, na primjer, u 20. godini zapitali, pa da li da studiram? Jeste se zapitali da li da se udajem? Pa ne, moji su roditelji bili, ono, prosto škola im je bilo neka vrednost vrlo značajno u životu, tako da su oni bili za to. Ja sam dobro prolazila kroz školu, otišla na fakultet, završila fakultet. To nije bilo nekih velikih problema. Onda prosto je to drugačije vreme. Ja nisam morala da tražim zaposlenje posle diplome. Mene su odmah uvukli da budem asistent na fakultetu, pa sam ja onda to radila. Pa je to onda lagodan posao, zato što nemate svakodnevne obaveze da idete na posao, nego 2-3 puta nedeljno održite vežbe, odete na sednicu katedre i to je uglavnom to. Imate 3 meseca godišnji odmor, gospodski posao. Tako ni oko odgajanja deteta nije bilo velikih problema. Otac je bio takođe emancipovan muškarac koji se nije libio ženskih poslova u kući. Tako pa biste imali sreće u životu, rekao bi se. Pa zato vam kažem da ništa ne dalo u životu. Ne, ništa se ne biste žalili ni menjali. Ono što sad imam utisak da često mi nekada mlađi zanemarimo činjenicu da su stari sve prošli kroz što smo mi prošli. I da i oni su imali i ljubavne jade i poslovne jade. A mi mislimo nekada, naravno. Ma kao vi to ne razumete. Ma ne. Ma naravno da prolazite... Ali su to univerzalne stvari. Malo pre kažete kako je da vas savjetujem kad živite u drugom vremenu. A zar nije, na primjer, pitanje emocija, pitanje seksa, pitanje... Zar to nije uvek isto? Pa, pitanje seksa je pre svega bio tabu u mojoj generaciji. Šta vam je, mislim? Mislim, sad to više nije nikakav tabu. Sad su vam seksualne... Mislim, sad sam videla u novinama da negde u Splitu su se dvoje... Na ulici su krenuli i onda na zgražanje cijelog grada su... Da, sve je eksplicitno, sve je otvoreno. Sve, svim je eksplicitno otvoreno, pornografija u kućama, svakim ove zadruge i kako se zovu ti programe, mislim, to je sve... A sa kim ste vi pričali o tim temama? Pa, to je bio, mislim... To je stvarno bio tabu. Meni je majka crvenela dok je pokušavala da mi objasni šta je to menstruacija. Niko vam ništa nije govorio, nego ste sve učili od drugarica, a sve imaju vrlo oskudne iskustva. Polu informacije. Nemaju ništa solidno da vam kažu. Tako da je to bio veliki problem. Pa šta ako zatrudnite, a niste u braku i sve ostalo. To sve bili problemi koje smo mi savlađivali na neke načine, ovaj ili onaj. Da, Svetlana, šta je vama bilo najdragocenije, s obzirom da je ovo vaše lično putovanje u stvari bilo snimajući ovaj film? Kroz različite teme, emocije, verovatno. To je tako teško onako u stvari reći jednu rečenicu. Ceo proces je meni bio jako, jako dragocen i zanimljiv. I kada sam ga počela, ja nisam znala, za početak ja nisam znala ni da će biti film. Ako ćemo da se vratim na to, jedno sam se probudila bukvalno jednog jutra i kao sa tom užasnom potrebom da ja pišem nepoznatim starim ženama i da ih pitam da sam ja vaša unuka, šta biste vi meni savjetovali. I to je bilo toliko, s jedne strane, nebulozno, s druge strane, jako, da sam ja to zaista uradila. I ono što je meni bilo, recimo, jako, jako zanimljivo, to se sećam, je kao ja sam počela da dobijem nazad odgovore, dobila sam jako puno pisama. I mnoga od njih su počinjala sa draga moja unuko. Kao nekakva nepisana pravila igre koje su sve one
prihvatile. Meni je to bilo potpuno fascinantno i tada sam shvatila da u stvari kako meni treba očigledno nešto da dobijem nekakvu vrstu mudrosti, saveta, što god. Tako sam nekako i ja njima trebala. Mislim, ne konkretno ja, nego bilo ko ko bi u stvari dao šansu da podeli i ispričaju sve to što su sakupile, naučile tokom svojih tih dugih i bogatih života. Da, skoro sam čula jednu mudrost da čovjek ukoliko hoće da raste mora da ima prijatelja koje nije njegova generacija, nego da bude stariji ili znatno mlađi, da nije iz njegove socijalne, dakle, ili da je znatno bogatiji. Da se suočite sa različitim iskustvom. E, da. To je koliko, vrlo važno. Koliko je vama dragoceno, naravno, koliko je vama dragoceno da pričate sa mlađima? Dakle, šta je ne, to? To mi je vrlo dragoceno jer sam ja prosto po prirodi posla kojim sam se bavila, ja sam bila okruđena mlađima. I meni je to bilo vrlo dragoceno. I posle je bio šok kad sam se našla, ja živim u domu penzionera, kad sam se našla sa svojom generacijom, šta ću ja sa svim da pričam. I tu baš nema mnogo da se sazna od tih ljudi, od onoga što, čega vi niste svesni. Prosto, to druženje sa mlađima mnogo znači, kao i sa različitima u svakom drugom pogledu, sa etnički različitima, sa, ne znam, svakom mogućom marginalnom grupom, to je strašno važno i važno je da prosto dosta putujete pa da imate prilike da se suočite sa različitim kulturama, sa različitim običajima, sa različitim doživljajima, življenja u određenom društvu. To je meni bilo isto jako važno i značajno u životu. Ili imate neostvarene želje? Sada da dođe neko i da treba da poželite nešto, šta je to što biste voleli da se desi? Da letim paraglajderom. Da letite paraglajderom? To volim da gledam. Nisam sigurna da bi sada volela, ali recimo da odem u Patagoniju, to mi je isto tako neka fiks ideja. Da, da. To se neće ostvariti. A zašto mislite da neće? Pa nema prilike. Nikad se ne zna kako život, gdje život može. Samo u stvari treba da se bude spreman. Dakle, evo mi smo ovdje izdvojili, znači neke, gledalci su imali prilike da vide neke inserte. Vi ste rekli u stvari da je to bio casting. Vi ste prvo razgovarali sa velikim brojem žena. Da. Tako je, da. Zašto ste izabrali žene, a ne muškarce? Kao što sam već nekako i rekla, to je totalno sve jedna iracionalna odluka bila. Ja stvarno nisam onako mogla da kažem, sada ću ja da kao odlučim, ja ću sada samo sa ženama i to će biti film. To je stvarno bila neka unutrašnja potreba. Mislim da nije čudno, zato što mene jeste zanimalo to nekako, kao i svaku ženu, vjerojatno to nekako žensko iskustvo, iskustvo bivanja ženom u tom našem društvu, kako god se ono menjalo, ili možda nije mnogo menjalo. To bih samo da kažem, dakle, ovi kadrovi koje ste pustili, zaista to nisu kadrovi iz filma, to su kadrovi castinga. Ja sam pričala sa jako puno žena, to je bio divan taj neki uvodni deo. Na kraju je u filmu tri protagonistkinje, Ruška je jedna od njih. A sad selekcija je bila, mislim, neki od njih prosto nisu mogle da budu u filmu jer je trebalo da nekako, kako da kažem, budu i u godinama kojima bi mogla da bude moja baka. Mislim, ne može neko sa 60 godina da kao preuzme tu ulogu u filmu. Ali su toliko bile zanimljive da nekako pronašli smo način da ipak na nekoj Instagram stranici filma i ovako nekom promotivnim materijalima ipak ih pustimo, da ipak ljudi to mogu da vide. Pa dragoceno je bilo da čujemo i sve to što su oni imali prilike da kažu. Hvala vam mnogo što ste ovoga jutra bile moje gošće, što smo malo samo zagrebali temu tog međugeneracijskog razgovora kog očigledno da fali, ja bih rekla, s obzirom na to koliko nam u stvari nedostaje, tek sad ovako shvatimo kada pričamo. Hvala još jednom. Ćemo imati negdje prilike da vidimo film? Pa, film je sad počeo taj svoj festivalski život, za sada samo tako po svetu. Ja se nadam da će biti prikazan i na nekom od domaćih festivala, ali sad to je van mojih ruku. Da, mi se nadamo da će doći u dom sa tim filmom da vide žene koje će učestvovati. Tako je, da. Čak ni to do sada se nije... Pozdrav za sve gospođe iz doma. Iz kog doma? Bežanijska kosa. Dom Bežanijska kosa. Posjetit ćemo vas jedno jutro. Eto ideje za jedan susret.